Prvo što ću raditi, skuvat ću testeninu. U šerpu sipam vodu, dodajem kašičicu soli i sačekat ću da voda proključa. Iseckat ću jedan luk sitno. Iseckat ću i 2 češnja belog luka. Iseckani luk i beli luk stavljam u činiju. Dodajem 4 supene kašike maslinovog ulja, 2 supene kašike sirćeta, dodat ću pola kašičice soli, pola kašičice bibera, iseckat ću i 3 paradajza, u činiju dodajem i seckani paradajz i sve ću to promešati. Voda je proključala, sipam testeninu i kuvat ću sa upustva sa kesice. Zatim ću iseckati 120 grama mocarele. Iseckat ću i jednu vezu svežeg peršuna. U činiju dodajem mocarelu, seckani peršun, 2 kašičice Dijon senfa i sve ću to promešati. Testenina se skuvala i idem da je procedim. I na kraju proceđenu testeninu dodajem u činiju. I sve ću ovo promešati. I ovako pripremljenu salatu odnesete u frižider da se fino rasladi i uživate u ovoj prelepoj letnjoj salati. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!